Ukoliko postoji savršena hrana, to su jaja. Uvijek ih ima, lako se spremaju, nisu skupa i puna su proteina. Vaskrs i vaskršnji praznici su u toku i na svakom stolu hrišćanskih porodica u ovo vrijeme su šarena jaja. Najrazličitija, od gušćih, pačijih do kokošijih. Na stolu naše gosta su i ona najsitnija, ali najzdravija od prepelica. O tome ćemo u nastavku naše emisije. Moj gost je Nikola Draganić, vlasnik farme Živine i prepelica ima najviše, jel tako? Jeste, tako je, tako je. Oni koje nose ta najzdravija jaja. Ja bih da sada malo popričam upravo o tome, o nutritivnoj vrednosti jaja, o tome koja su to najzdravija. Postoje dileme i različiti stavovi i mišljenja, pa bih onako da krenemo redom. Kakav je vaš stav? Šta je to najzdravije? Ja sam ja u pravu kad kažem da su ova prepelična? Pa jeste, ja mislim da si ti potpuno u pravu, da su u stvari jaja japanskih prepelica u stvari najzdravija od svih pomenutih jaja koje, odnosno svih jaja koje si pomenuo. Šta je sa kokošijim jajima? Pa, kokošije jaja su najrasprostranjenija i ona jesu izvor proteina, ali postoje jaja koje su mnogo bolja, lekovitija od tih kokošijih jaja. Problem je što ljudi još uvijek nemaju naviku da jedu ta jaja. Sad, kad pričamo, recimo konkretno o prepeličnim jajima, ona se piju sirova. I nego ljudi kad vide malo jaje misli da ne može da se najede, u stvari se to kupuje zbog zdravlja, da ljudi piju, a ne da bi se najeli. E sad kad pričamo o hrani, gušćije jaje je to koje je, jel te, najveće i koje ima isto dosta proteina. Kažu 20 grama proteina u jednom jajetu gušće. Tako je, tako je. Ima baš dosta proteina. Lepo si to rekao, tačno ima 20 grama, ali je gušće jaje dosta teško jaje u smislu za želudac. Tako da mnogima ne prija to jaje. I ono što je problem kod gušćijeg jaja je što ima puno holesterola. Tako da bi trebali da kažem, ljudi povedu računa ako planiraju da jedu ta gušća jaja, može lako da se desi, kao i pačija, da im ne prija. Šta je sa pačijim jajima? Koliko su ona zdrava? Da, pačije jaja su isto dosta zdrave. Naprimjer, gušće jaje ima dosta kalorija, ima oko 260 kalorija. Pačije jaje, iako je mnogo manje, ima 130 kalorija, ali i malo prepeliče jaje mnogo ne zaostaje za njima. Znači, evo, zamislite, prepeliče imaju oko 150-160 kalorija, ovako malo, a ovo gušće ovako veliko, pa ima 260. Tako da, iako je malo, ali mnogo je kvalitetno i jako. I da se vratimo sad na ona koja sam pomenuo prvo, koje su najrasprostranjenije, koje se najviše koriste, kokošije jaja. Šta Ljuska govori o kvalitetu jajeta? S obzirom da i tu postoje nekako dileme. Kaže da su ona koja imaju Ljusku koja vuče na zeleno najzdravije od tih kokošijih. Da, ja sam baš i doneo zato što me često čujem od ljudi, najkvalitetnije je, ne znam, belo, ovaj kaže ne, nije belo, nego zeleno i tako dalje, ali verovao ili ne, ja sam od tih kokošijih jaja doneo u stvari najkvalitetnije, a to je ovo koje liči da je farbano u lukovini. Ovo jaje je snela ptica koja je vrsta je marans, da ne kažem zove se marans. To je francuska rasa kokošaka. Belo jaje sam doneo koje je snela ptica koja se zove Langhorn. Ona je iz Italije. I imam Italijanka isto iz Italije. A zašto pomenem odakle su? Znači, to koja je koka u pitanju, vrsta koka, od vrste zavisi boja Ljuske. Znači, ove sve koke žive zajedno, jedu istu hranu, ali su im različiti boje Ljuske. Naprimjer, araukana, ptica koja je iz Čilea, ona nosi zelena jaja. Ne znam da može da kamera da uhvati ili razliku između belog i zelenog jaja, ona nosi zelena jaja. I znači da je razlika u poreklu ptice. Zavisi poreklo ptice. E sad, kad sam rekao da je ovo najkvalitetnije, zato što ovo jaje, kao i prepeliče jaje, ima duplu opnu.
mnogo jaku opnu ima i nikada se nije desilo da nađe na salmonela u ovim jajima. I Francuzi ih smatraju lekovitim jajima. A i nekako kokoške odrade posao naš pred Vaskrs, ofarbaju jaja baš onako kako treba. Tako je. Evo, ja nemam potrebe, ja nemam nikad, nemam vremena ja da farbam. Nego lepo uzmem koke koje mi daju već farbane jaje. Šalu na stranu, moram još ovo da vas pitam. Kažu da tamnije žumance pokazuje to da u jajetu ima više omega-3 kiselina i vitamina. To su pokazala neka istraživanja. Šta vi kažete? Pa slušajte, ja kao neko ko radi istraživanja do duše na prepeličim jajima i na prepelicama, pa se zanimam i za druga istraživanja, moram vam reći da jeste, to su neka najnovija istraživanja koje su to rekla, ali to je jako zanemarljiva razlika u omega 3 kod tih tamnijih, tako da to još nije, da kažem, priznato, ali ima istine. Ovih dana nije samo kvalitet jaja važan, ovih dana je najvažnije koja je ljuska najtvrđa, a kažu da morkino jaje ima najtvrđu ljusku. Da li je to istina? Postoji li tvrđe jaje? Ne postoji tvrđe jaje. Morka ili misirka, kako je ko zove, ima najtvrđe jaje, definitivno, znači sa tim jajetom možete da razbijete bilo koje jaje, znači čak i gušće, iako je mnogo veće od morčijeg jaja, ona ima jaku i žilavu ljusku. E sad, kad već pravimo ovu razliku među jajima, potrebno je i različito vreme za izleganje tih jaja, pa eto, voleo bih da čujem koliko je vremena potrebno za koje pile. Da. Ima razlike. Naprimer, gušće jaje koga smo prvo pomenuli, njemu treba od 28 do 30 dana. Pačije jaje 28 dana, čak i zavisi i koja je vrsta patke u pitanju. Kokoši jaje, da kažem, većina ljudi zna da je to 21 dan, a ta mala prepelica koja je kod tebe, njoj treba samo 17 dana. I mi imamo ovde goste koji pristižu svakog trenutka. Zapravo mi smo htjeli da pokažemo našim gledalcima koliko su inkubatori zapravo zamena za jednu pticu. I ovde u našem studiju u ovom trenutku izlažu se pilići. Jedna od njih je ovde pored mene, ovo je mala prepelica. Šta još stiže na svet u ovom trenutku pored vas? Ja sam iskoristio svoje znanje i iskustvo. I onda sam ubacivao jaja tako da mi istog dana izlaze i pačići, i gušćići, i pilići, i prepelice. I to sam baš tempirao, trudio sam se da tempiram, da izlaze za vreme tvoje emisije. I tu nam je jedan naš inkubator u kome upravo izlaze sve te ptice. I ja ću sada otvorim da vam pokažem. Ja kažem, svakog trenutka pristižu na svet. Svakog trenutka, znači ima neki koji su izašli, ima neki koji tek treba da izađu. Evo, pogledajte, sad ću vam objasniti ko šta. Ja sam toliko se osjećam sa inkubatorom, sa pilićima, sa jajima, da su neki pilići počeli da liče na mene. Evo, pogledajte ovaj kakva je ćela, pogledajte ga. A zapravo to je jedna posebna vrsta, kako se zovu. Ovo je gološijan, ja se malo šalim, ovo je naša autohtona rasa. Autohtona rasa Gološijan. Postoje dve autohtone rase, Gološijan i Somborska kaporka, za koju inače država daje subvenciju. Evo, ovo pile, ja ću malo da mu pomognem, što kažu ekskluzivno kod tebe u emisiji, da vidite kako se, što se kaže, rađa novi život. Ja ću malo da mu pomognem. Ovo je pile koje je upravo došlo na svet. I vratit ćemo ga u inkubator gdje je toplo da se osuši. On čim se bude osušio, on će moći sam da jede, da pije, ne treba mu kvočka, to je velika kvočka, unutra su, evo ga, jedno pače, ovo je gušće o kome smo pričali, ono je najveće jer je izašlo iz najvećeg jaja, ovo su male lude prepelice. One su i najžilavije i najaktivnije. Imamo ovde, evo, još pačića. Tako da ovde sa malo truda i ljubavi možete da ležete bilo koje jaje.
Koja temperatura je u tom inkubatoru? Ovdje u ovom inkubatoru je između 37 sa 8 i 38 je temperatura. Sad kad izlaze malo je veća temperatura, čak i oni sami dižu temperaturu kada počnu da izlaze iz jaja. Jer u svakom trenutku mora da bude ta temperatura? Jeste, ili približna? Tako je. U svakom trenutku ima tu oscilacije, ima tu variranje temperature, čak ima i vlaga, mora da se vodi računa i kolika je vlaga. Nekoliko dana pre nego što će da izađu, ta vlaga mora da se poveća. Znači, mnogo je lakše, da kažem, i meni i ljudima kad imamo veštačku kvočku da možemo tačno da u isto vreme, da ne jurimo kokoška da li se raskvocala, da li se nije raskvocala. Ono što je problem, ja to moram da skrenem pažnju, da kažem, ono što me sve više i više plaši. Sad će možda ovo delovati jako čudno i zbunjujuće. Sve više i više me plaši što ja iz godinu u godinu prodajem sve više i više ovih inkubatora. A zašto me plaši? Zato što su kokoške prestale da se raskvocavaju, jedu previše veštačke hrane, jedu previše, imate dosta hibrida, hibrid kukuruza, hibrid pšenice, i ona je, taj osjećaj za raskvocavanjem već izgubila. I vi ne možete da drugačije sad dobijete pile ili guše, pače. Guske, na primjer, samo 50 jaja godišnje snesu. Ona ako se ne raskvoca, vi njih nemate. Ajde, prepelica je lak. Jel zahtevan taj posao? Jel iziskuje mnogo vremena, mnogo truda? Mislim na ove rad sa inkubatorima i na dolaska do ovakvih pilića upravo zahvaljujući ovoj mašini. Da, nije. Zaista nije uopšte ništa teško. Ovo je, vidite kako je, mislim, kako je mala kutija, da je tako nazovem. Jako mala kutija, zgodna je, može da se spusti bilo gde, nije ni teška, i ovo je upravo taj najmanji naš inkubator koji je namenjen za hobiste, za kućnu upotrebu, za kućnu varijantu, da ubacite 50 jaja pa izleže se nekad 35, 40, 45 pileta, izađe sasvim dovoljno za jednu porodicu. Pa ako vam nije dovoljno, ponovite ili imamo neke veće i tako dalje, ali zaista nije. I još ako u kući ima neko dete da se zanima malo oko njega, pa da spoje lepo i korisno. Znači, mi možemo ovdje u studiju da radimo sve ovo što ti radiš kod kuće i na farmi. Bez ikakvih problema. Hvala puno na ovom razgovoru i na ovim divnim gostima koji su ovdje došli zahvaljujući vama. I nadam se da se uskoro vidimo sa nekom opet zanimljivom pričom. Na kraju, Hristos Voskrese. Vajsne Voskrese vama i vašim gledalcima. Želim srećan Uskrs u zdravlju, sreći i veselju, da ga provedete sa onima koje najviše volite. Hvala također. Mi nastavljamo našu emisiju posle kratke pauze sa ostalim temama koje smo pripremili.